strateški važno za Srbiju, ali i na neke veoma važne priče koje se tiču i Lucerke, što je naša bolna tačka, ali inače Mahunarki i Uljarice, suncokreta, priča će biti cena 310 evra po toni. Nadamo se će tako i biti, ali treba prvo da ga dobijemo. A sa nama ovde je stručnjak, gospođica, diplomirani inženjer Maja Urošević, koji nam dolazi iz Adame, iz Južnog Banata, gde savjetuje naše ratare, a posebno je tamo interesantno što se tiče suncokreta, gospođica Urošević. A došli smo da pričamo o jednom velikom skoku. Ovako, tako je, nećemo ovde skakati, ali zato je tu saltus i imamo jednu novu stvar, jedan novitet, o čemu se tu radi. Tako je, tako je. Kompanija Adama pravi jedan skok kod nas na tržištu sa jednim novim preparatom. U pitanju je preparat saltus. O čemu se zapravo radi? Radi se o jednom herbicidu koji je namenjen suzbijanju korova, kako u imi hibridima suncokreta, tako i u soji, a kao što ste rekli na samom početku, može se koristiti i u lucerištima. Dobro, a kako to funkcioniše, kada se koristi? Evo ovako, dakle, vreme primene preparata saltus je kada je soja u pitanju, znači koristimo ga najranije od prvog para prostih listova, najkasnije do treće troliske. U suncokretu, ajde da kažemo, idealno vreme primjene ovog preparata je negde drugi, treći par pravih listova, a kada je lucerka u pitanju, u lucerištima u toku vegetacije suzbijamo dakle korove kada je lucerka tu negde od 10-15 cm visine pa nadalje. Dobro, a šta deluje, na što možda deluje? Preparat saltus deluje na najznačajnije korove koji nam se javljaju u ovim kulturama. Uspešno suzbija, ajde da kažemo, one robusne, širokolisne, višegodišnje korove, kao i jednogodišnje uskolisne i širokolisne. Ja ću pomenuti samo neke od njih. Dakle, saltus uspešno suzbija čičak, ambroziju, zatim tatulu, gorušicu, abutilon, veliki broj drugih širokolisnih korova. Takođe suzbija i muharike, a kada su u pitanju oni, ajde da kažemo, najteži, najtvrdokorniji korovi poput palamide ili pepeljuge, na njih delo je tako što ih depresira, odnosno zaustavlja ih u porastu. I to važi i za soju i za suncokret, jel te? Tako je, tako je. To važi i za soju i za suncokret. Ali naravno samo za imi hibride, da objasnimo, da neko ne pogreši. Dakle, tako je. Preparat saltus se koristi u imi hibridima suncokreta, dakle u suncokretima koji su tolerantni na aktivnu materiju ima zamoks. Ja bih samo, ukoliko mi Uroše dozvolite, napomenula da se sinteza ovog preparata, odnosno aktivne materije ima zamoks i formulisanje čitavog preparata obavljaju u našim fabrikama u Izraelu. Vi ste bili tamo, ja se nadam da možete gledaocima da potvrdite da se zaista sve radi po najvišim standardima proizvodnje i kvaliteta. Svetskim. Svetskim to možemo i zaista napravili su opasnu jednu industriju. To ćemo, govorit ćemo, to ima još priloga iz Izraela da se emituju. Ali ja sam jednu drugu stvar, kad smo kod toga, samo je mala napomena. Dakle, koliko je, to je veoma važno pitanje, da li je onako bezbedan za soju? Upravo sam to htela da kažem. Preparat saltus ima jednu jedinstvenu osobinu, nešto što ga izdvaja od drugih sličnih preparata na tržištu. To je prvo količina aktivne materije, dakle svi drugi preparati sadrže 40 grama imazamoksa. Saltus u sebi sadrži 80 grama. Duplo. Zbog toga je, tako je, dupla količina aktivne materije, zbog toga je naravno hektarska doza duplo manja. Dakle, od 0,5 do 0,6. Međutim, ono što je ključno i za soju i za suncokret jeste njegova SL formulacija koja je potpuno bezbedna za gajene biljke. To je važno, to je važno da ne usporava soju i suncokret i to je dobra priča i dobra stvar. Mi se zahvaljujemo gospođici Urošević na ovim korisnim informacijama. No preparat, saltus, nema usporavanja soju i suncokreta. Mnogo je važno na lucerku što može u vegetaciji da se prska, lucerišta veoma loše stoje u Srbiji i svako kad uvali seno baš ga briga, ali treba da se razmišlja, pogotovo ako je za vas seno, za vašu stoku, da to bude lucerka, ne neki tamo korovi. Mi se zahvaljujemo što napoj gospođici Urošević, a sad idemo na priču o kukuruzu. Šta sve neće da smisle?